Neki ljudi svojim delanjem zaista doprinose kvantnom skoku cele zajednice u kojoj su. Jedan od njih je i reditelj Nenad Todorović, koji je iznošenjem gorkih i ponekad subverzivnih tema na scenu srpske drame Prištinskog pozorišta učinio da ovaj teatar iz rubrike Društvo zaista pređe u rubriku kulture svih medija. Nepunu deceniju rada na ovom serijalu obeležio je susret i potonja saradnja sa Narodnim pozorištem iz Prištine. Upoznala sam ih kada su sedište izmeštali u Gračanicu, pratila ih na mini turnejama po kosmetu i čak jednoj internacionalnoj, gledala ih u Beogradu, promišljajući o reakcijama publike tu i tamo. Upoznavanje i prepoznavanje Nenada Todorovića, reditelja i tada direktora, a danas umetničkog rukovodioca tog, po mnogo čemu specifičnog teatra, rekla bih da zavređuje posebnu priču. Naša ekipa sreće se sa Todorovićem dok ovaj tragač juri vertikalu sa korenima, nošen mišlju da na pragu svog 50-leća ima misiju da pretke i potomke uveže i simbolikom obnove dedine davno napuštene kuće. Nalazimo se u Velikoj Hoči, gde za decu i mlade predstavu Zvonar Bogorodičine crkve igraju studenti glume iz Kosovske Mitrovice pod produkcijskom palicom Prištinskog pozorišta i Gračaničkog doma kulture. Projektna simbioza bez greške, ne samo ovom prilikom. Predstave i humanitarnog karaktera za pomoć bolesnom mališanu, ali i na radost sredini gde su slični sadržaji zaista praznik. Stvarno je lepa bila, da. Šta ti se najviše dopalo? Pa likovi. Esmeralda, onda Radnja, to što se ima srećan kraj i tako. Zašto onaj tamo čovjek pao, kad je pao, ja se ne mogu smijeti. Baš je bilo smiješno? Da. Koliko često ste u prilici da gledate predstave? Pa slabo nešto. Ne baš tako često? Pa da. Znači ovo je poseban dan? Da. A super. Šta ti se najviše dopalo? Pa, svašta mi se dopalo. Bilo je odlično na predstavi. Moj je bio moj najbolji dan. Negdje imam utisak da si se deci ti najviše dopala. Jel' tako? Pa eto, možda zbog kose, možda zbog ove crvene haljine. Ne bih znala šta je tačno, ali meni je drago ako sam im se ja najviše dopala. Kakva je bila atmosfera po tebi? Pa divno, to je naravno najdivnija publika koja može da dođe, to su deca i naravno nama je puno srce kada na kraju budu ovakve reakcije i kada su svi zadovoljni i srećni. Uvijek je lepo i drago nam je da igramo za decu, za ove naše male drugare, da ih, naročito ovde na Kosovo, ovo su sredine gde oni verovatno nemaju ni mnogo prilike da vide ovako neku predstavu, slabo idu u pozorište, tako da i sa te strane neke ljudske, moralne, kakve god, mislim da nam je svima srce puno. Jel na prvu kliknuo to između publike i vas glumaca? Ja imam utisak da je. Pa jeste, ja mislim da je to od premijere počelo je sa tim, jer smo mi pravili predstavu tako da deca budu u interakciji sa nama. Sad negde su deca opuštenija pa reaguju odmah i više nego danas, a negde su malo onako stidljiviji, pošto, kao što je rekao moj kolega, nemaju prilike da vide to često. Ali kad klikne to i kad se desi, nama to nema većeg uspeha nego znači da su poverovali u to što mi radimo. Dom kulture Gračanica ima tu neku misiju da te neke svoje programe decentralizuje, da ne bude sve aktivnosti u Domu kulture Gračanica, odnosno ili na teritoriji opštine Gračanice, nego gledamo da sva ova mlađa deca koje ste videli da su ovo malo pre uživala zajedno, uživala i u nekim trenutcima čak i bila tužna i delili i radost i tugu zajedno sa glumcima, zaslužuju da ovakve događaje imaju. Ja se nadam da je ovo samo početak saradnje Doma kulture Gračanica i sa Domom kulture kako u Orahovcu i tako i u Velikoj Hoči. Nadamo se da će deca ovde, ne samo deca, već i odrasli ljudi s ovog prostora Metohije imati priliku da do kraja godine imaju dobar kulturni sadržaj. Ovakvi dani su zaista praznik za ovdašnje mališane. Jesu, svakako, ovde su predstave retke, retki su i događaji. Čini mi se sa godinama sve ređe nam dolaze ovako glumci, a posebno kada su u pitanju glumci za predstave za decu, jer
za nas starije, pa mi se i naviknemo i možemo i da se odvojimo od svih ovih kulturnih dešavanja, ali deci je potrebno. Zaista mi imamo tu lepu reč za sreću, da je to u sretenju, u sretanju sa drugim ljudima. I zaista je vrlo važno da se ovakvi događaji uopšte, da se srećemo, da generalno naša deca mogu da vide i druge ljude, da upoznaju druge ljude, jer to njima puno znači i zaista smo zahvalni Domu kulture u Gračanici i Prištinskom narodnom pozorištu na uopšte na svaku inicijativi i to što rade za, ne samo za decu Velike Koče i Orahovca, nego uopšte za sam narod na Kosovu i Metohiji, a i povod je bio jako dobar, pošto je ova predstava bila isto i prihode išu u humanitarne svrhe, tako da je to isto zaista važno da pomažemo jedni drugima i sam Gospod Bog naš rekao, imamo tu zapovest od Boga da smo dužni da pomažemo jedni drugima. Moj prvi susret sa tobom i sa Prištinskim pozorištem desio se ovde u Metohiji, u tim nekim specifičnim uslovima kada Prištinsko pozorište još uvek nije imalo svoju stalnu scenu, kada je nastupalo kao putujuće pozorište. I scena su bili svi ovi sokaci, svi mali trgovi i publika, ovi divni ljudi, željni da neko dođe i da ih uvaži pre svega. Jeste, upoznali smo se u Orehovcu. Orehovcu i u Hoči. Ne sjećam se koji su predstavu igrali, zato što smo ih puno igrali ovde, a Orehovac i Hoča su za nas, za Prištinsko pozorište i za nas koji radimo u njemu, možda najvažnija tačka van samog sedišta u Gračanici, budući da je ovde otpočela naša, da kažem, karijera pozorišta koja je van prostora scene. Tu smo otkrili novu dimenziju kako pozorište može da učestvuje, ono što je za letnje festivale, ne znam, od Barskog ljetopisa i Budva grad teatra, za nas je Orahovac u stvari mesto gde smo osetili taj mediteranski duh i sećam se, sad se sećam, bila je predstava Darijana Mihajlovića, Molijera smo igrali u Orahovcu i tada su sa prozora, ono ko nije mogao da gleda sa trga, oni su potvarali prozore, dakle baš kao u doba Lope de Vege i Viljema Šekspira. I to je bilo nešto što je pokrenulo onda čitav talas tih predstava koje smo igrali dalje svuda po Kosovu, a meni je Metohija najdraža, zato što ona nekako miriše na nekakvu vrstu Mediterana i ona mi je uvek bliža srcu. Put nas ka Nenadovoj dedovini vodi dalje do Prizrena i uz Bistricu do manastira Sveti Arhangeli, pa dalje do sela Srecka u istoimenoj župi. Upijamo sudare mediteranske i šarplaninske klime, slušamo žubor Bistrice, bistrimo prošlost i sadašnjost, slutimo ono sutra i prekosutra. Prizren ima tu neku posebnu draži, posebnu emociju budi i u onima koji nemaju mnogo zavičajnih veze sa ovim gradom. Postavljam da se ti osjećaš kao neko ko je na posebnom mestu kada si ovdje. Pa, principijalno gledano, da. Međutim, kada pogledamo istoriju odnosa Srečana i Prizrenaca, mi smo se uvek nekako međusobno pokušavali da zeznemo. Ja i moj drugar iz Kosovske Mitrovice, advokat, imamo često porodama, objašnjam kako je moj deda, na primer, on je bio predratni učitelj. I onda je on donao iz svoje škole iz Skoplja nauku vezanu za sadnju i proizvodnju karfiola. Pa kada je, na primjer, on naterao decu da osim da uče školu mora se baviti poljoprivredom, onda su i Sretske dogurali ceo jedan zaprežno vozilo, su doveli u Prizren da prodaju karfiol. Pošto Prizrenci nisu znali, nijedan karfiol nisu prodali, deca su se vratila tužna i jela cele godine taj svoj karfiol. Sada, posle svih ovih godina, ja se radosno vraćam u ovaj Prizren, da u njemu uživam bez problema. I kao što vidite, u Prizrenu je jedina crkva u centru grada koja nije opasana bodljikom žicom ili bedemima zidnim, nego je u kovanom gvožđu. I ovo je jedini grad u kome smo mi ovde ispred crkve Svetog Đorđa igrali predstavu, a da su Albanci stajali i
gledali predstavu preko ograde zato što su uživali u njoj, a ne zato što neki Srbi nešto loše radi. U tom smislu, Prizren je, ajde tako kažem, ne najbezbedniji grad, nego najbolje se kao Srbi nosićemo u nekoj urbanoj sredini gde su Albanci najveća većina, da ne kažem skoro apsolutno. Jer ipak ovaj grad nosi u sebi multietničko društvo iz davnina. Jel? I mi ga kažemo da je naš carski grad, što i jeste. I ovde je puno bilo Turaka, ima puno Bošnjaka, ima puno Goranaca i ovde nije retkost, ne da nije retkost, nego je redovna pojava čuti srpski, goranski, turski, osim albanskog jezika. I ovde se u gradu samo osjećam najprijatnije. Od svih na Kosovu, a verujte mi, bio sam u svim. Negde predstava koja je možda obeležila tvoj stvaralački obuc je Hotel Kosovo, bar se meni tako čini. Jel sebi malo ličiš na tog svog junaka iz te predstave? Pa, kog se svećam, zove se Dobrivoje. To je kao valjda zato što je etimološki Dobri, pa je Dobrivoje. Pa, ne, mislim da ne. Mislim, ipak je on imao klovnovske cipele na sebi. I to je bio jedan kostimski, da to kažem, aneks na grotesku u kojoj živi. Ja nemam problem sa Kosovom, nemam problem i sa povratkom. Ja sam se praktično na Kosovo vratio još 2004. godine, kad su me postavili tada za direktora pozorišta. Ovde se ne vraćam. Ovde se vraćam dedi. Ne vraćam se Kosovo. Ovde se vraćam dedi i onim uspomenama iz detinjstva i hoću da ih, kako da kažem, rekonstruišem u građevinskom smislu, da bi moja deca mogla da imaju barem naznaku emocionalnog odnosa prema podšarskom, podšarplaninskom zemljom, gde će moći da provode barem mali deo raspusta. Ja sam ovde najviše provodio. Najviše vremena leti smo bili ovde, Ponazir i ja. Hoću da barem osete taj mali segment detinjstva u kome nema više graje dece, nema više nas mnogo, ali da osete taj prostor, da osete tu atmosferu koja je za mene, od čitave Srbije, mislim da je Prizren najmultietnički grad u Srbiji. Kako god zvuči ovo u Srbiji. Ipak ima nešto što ovaj grad izdvaja od svih drugih sredina. To nije samo ova arhitektura, to je nešto u toj dubinskoj vezi sa istorijom. Ja se sećam kada sam gledala predstavu Ne očajajte nikada, tu nedaleko od ovde gde sad sedimo u dvorištu Bogoslovije, su na kraju svi plakali publika i akteri. Jeste, a Prizrenska Bogoslovija obnovljena u njen rad pre ne znam koliko deseta godina, da ne slažem baš. Posle te predstave su ovi klinci, đaci Bogoslovije, uzeli gitare, popili se na scenu, nas premestili, pamtiš, u publiku i onda su nama napravili koncert. To su događaji koji su retki. Ja zato volim Prištinsko pozorište i volim kad igram na Kosovo, zato što izmeštamo se iz te komoditeta. Skoro za mene, otkad imam ta iskustva, prosto malo i dosadno, malo i veštačkog odnosa gde će neki čovek da me tamo laže da je neko drugi. Kada ovde lažete da ste neko drugi na sceni, publika se naravno uskomeša ako je predstava dobra, ali struji sve vreme jedna dilema, ko su junaci u ovom komadu? Ovi koji nas gledaju ili mi koji im igramo? Ja sam često se zezao na svoj račun i govorio da sam ja jedini reditelj koji sa ponosom može da kaže da poznaje sve svoje gledalce. Toga se uglavnom drugi reditelji stide, pošto rade u drugačijim sredinama. Jer se i ovde, naročito, na primjer, u Prizrenu mogu na prste dve ruke nabrojati ti ljudi koji zaista ovde i žive. Nažalost, sve manje na prste jedne ruke. I to je taj problem. To je taj problem. Mi vidimo po tome koliko Srba ima, tako što možemo da vodimo čistu statistiku. Nama uvek svi Srbi dođu na predstave u ovakvim situacijama. Ali to što nam svi Srbi dođu, a sve su praznije sale, to znači da imamo ozbiljan problem, ne sa repertoarom pozorišta, nego sa nečim mnogo ozbiljnijim i alarmantnijim nego što je ovo. Ima li rešenje? Pa ne znam. Ne znam. Ako smo ozbiljni
i za sve postoje rešenja ako smo ozbiljni. Ali mislim da ja to govorim privatno kao čovjek koji se bavi, kako da kažem, inscenacijom literature i ništa više od toga, bez ikakve funkcije. Mogu da primetim da ne postoji borba za ljude. Ta borba za teritoriju je obavezna i ona je ustavna obaveza, ako ćete već da pričamo o politici, ali bez ljudi plašim se da je uzelo. Mislim, okej da smo neka afrička zemlja, pa uz pustinju, pa nema problema, vladaš nam naviklo se, ali mi nismo navikli da imamo pustinje, nego da imamo sela i gradove u umereno kontinentalnoj klimi i da u njoj žive neki naši ljudi. Nemam ja nikakav problem. Pričali smo, ja imam puno prijatelja Albanaca i dan danas idem u Prištinu i zezamo se, pijemo kaficu, a ponekad i nešto žešće, ali postoji jedna tuga zbog nedostatka jedne veoma važne civilizacije, ona je hrišćanska civilizacija na Kosovu, ona je Kosovu dala mnogo. Kosovo nema prava da najuri tu hrišćansku civilizaciju, ali ako već pomisli da ima prava, onda mi trebamo dobro da mislimo o tome na koji način možemo da pomognemo ljudima da veruju da je to što žive ovde dobro. Ne da se pomaže u smislu, čak i ako ćete financije, okej, to treba naravno, ali neka vrsta pravedničke želje, opet onog inata, opet te, kako režem, aktivnosti svakodnevne, ona ljude postavlja ovde. Inače ti pozdravi i čestitke iz Beograda, te kapanske galame o tome koliko vole Kosovo, to je, hvala puno. I tu dolazimo do one tačke kada ti kažeš da praviš jasnu razliku između Srba na Kosovu i Metohiji i Srba sa Kosova i Metohije. Pa mi smo mnogo pogrešili kao društvo, što smo dozvolili, kad kažem društvo, mislim da sve ukupno srpsko društvo, od intelektualaca pa do radnika i seljaka, to je da smo, mi smo podelili na vreme Srbe s Kosova i Srbe na Kosovu. Jer to je došlo i do različitih, kako da kažem, ogovaranja. Srbi sa Kosova žive van Kosova, Srbi na Kosovu žive na Kosovu. I tu treba praviti razliku i napraviti jednostavan plan, jel? Prosto Srbi na Kosovu treba da imaju sasvim drugačije, da kažem, odnos države prema njima u odnosu na Srbe sa Kosova. A ovako gomilati jedni i drugi u isti koš, onda dođe do problema, onda krene mržnja. Ali mi smo, ja to moram da kažem, ako nije do sad niko čuo, mi smo ovde izgubili rat. A kad jedan narod izgubi rat, onda krene da optuže jedan drugog. Da smo ga dobili, vratno bi se obožavali, ovi Srbi na Kosovo, ovi Srbi iz Kosova, ovi iz Kraljeva, ovi iz Kragovica, ali smo rat, nažalost, izgubili vojno, politički, kako god, i onda je morao da se nađe krivac. To je negde sigurno on među nama, što je potpuno pogrešno. Da li je bilo nekih inicijativa da je neko pozvao intelektualce među Srbima na Kosovu i Metohiji da čuje njihovo mišljenje, njihovo stavo o tome šta je perspektiva, šta su rešenja, šta su intencije, potrebe? To je toliko, to pitanje, na to pitanje istinit odgovor toliko rastužuje da je to zastrašujuće. Pa ne. Srpski intelektualci na Kosovu, ako računamo ove nezavisne, nikog to ne zanima. Zato što je politizacija Kosova dovedena do mere kada vam je ono potrebno kao Eldorado za dobijanje političkih poena u Beogradu. I onda je vlastima, uglavnom svakoj do sada, uvek su postavili svoje ljude koji će bespogovorno da izvršavaju naloge Beograda, a onda ovde nema šta da razgovara sa intelektualcima kada izvršava naloge iz Beograda. Šta ćemo u konsultaciji sa lokalnim intelektualcima? Mislim, svaki od nas koji se i ole bavio promišljanjem o tome šta se na Kosovu događa, retko da je imao priliku da to iznese. Koliko često dolaziš ovde u Arhangele? Pa ja Arhangele pamtim kao tada arheološku iskopinu iz 80. godina. Tu sam raskavario nogu i majka nas je terala da se slikamo, ja, Burazir i Čale i ona, da bi me izanimirala. Imam, mislim, negde u arhivi, čak imam fotografiju u zvezdinom dresu kako stojimo ovde. To je prvo moje sećanje. Uvek kada dolazimo u Sretsku, u selo, onda smo obavezno svraćali ovde malo da Dušanov grob vidimo.
nije bilo manastirskog kompleksa tada, bilo je samo iskopine arheološke. Ali svakako se osjećam moćno kada znam da pored mene su arhangeli na 7-8 km od sela. I mi smo rasli kao klinci, sigurni u to da nas sigurno Bog čuva. Pokazat ću vam kad odemo u selo gde smo zaradili vaške tragajući za Dušanovim blagom kao klinci, jer smo bili sigurni da se nalazi baš u potoku u našem selu. Mene, osim naravno ono što znam iz istorije, za ovaj kompleks ovde više vezuje, kad je duhovnost u pitanju, posleratni život. Jer smo ovde počeli tek posle 2000-te, kada smo ponovo počeli da se krećemo po Kosovu, dolazili ovde relativno često, onoliko koliko smo dolazili da igramo predstave u ovom delu Kosova i Metohije. Ovo što vidimo iza nas, Dušanov konak, znači za sve nas koji dođemo ovde povremeno, a nemamo gde da spavamo u našim kućama koje su ili pokradene ili razrušene, svejedno, onda se ovde spava i odatle praktično je baza za odlazak u najpre u Sredačku župu, a i ostatak Prizrena, jer odavde od Štrpca do Gračanice vi nemate smeštaj za Srbe, nije ga ni bilo. I ovi divni ljudi ovde su napravili mesta da ima gde da se prespava kada se dođe u svoj rodni kraj ili rodni kraj svoga dede. I oni praktično su postali baza svih nas koji dolazimo ovde da bilo da budemo tu ili da dok ne obnovimo. Dobar dan. Poštovanje. Dobro, kako ste? Dobro, hvala. Šta nemajte? Dobro. Visoko ste malo? Pa nismo visoko. Ja nemam pluća više. Nismo mi visoko, nego smo mi niže. Nego Nenad nema kondicije. Nema kondicije, a to je. Pa nam je teže da se malo više popne. Gradsko dete. Šta ti kažeš? Šta ste predstavali? Neće sad. Pa ne. Muško je dan. U maju kad se skupimo. Pa, ili tako? Malo, kad dođu naši. Bila je predstava i onda koliko Boga mi je okupišao, to je jedno od nas desetak. Jeste, ali baš je bio i trenutak da se malo... Da se vidimo. I upoznamo. Jeste. Nije da smo se zaboravili, ali se redko vidimo. Ovo sada sasvim drugačije izgleda od onoga kako ti pamtiš Sredački dom kulture i svog detinjstva. Pa ja se ovog doma kulture dobro sećam. Neću da pričam o prvim poljupcima. Mator sam za to. Ali od svoje negde 8. i 9. godine u hordama smo dolazili u ovaj dom kulture. Mi iz Račojki, ove deca iz Drajčiki i ovi klinci iz Bogoševca i Mušnjikova. To su različiti zaseoci. Iz Sredačke župe, da. I ovde smo se okupljali. Svako veče su bile super žurke. I onda krenu narodnjaci, pa se mi svađamo s njima da nam puste pop. Crvene jabuke i plave orkestre. I to je bila poludiskoteka. I vidi se po ovim polupanim ovim svetlima ovde da je tu postojao nekad noćni život. Tu je bio DJ, a svirke su bile veoma, veoma retke i nije previše služio za izgovaranje poezije. To su neke 80-te. Da, to su 80-te i to su bile igranke. To se jednostavno zvalo igranka. I onda smo se tu okupljali, tu se družili i tu se vraćali kući gde nas čekao sutlijaš kod babe da ga u jedan noć učapimo kroz prozor. I onda su došle te nesrećne 90-te. Onda su došle one stare loše 90-te i 99-te je Dom kulture spaljen. Spali su ga Albanci u tom napadu kad su spalili ceo deo ove Sredske na gore. Naše selo je ostalo zaštićeno zato što je bilo u brdu i onda ih nije zanimalo, baš nisu imali vremena da toliko šetaju okolo. I mi smo negde pre 10 godina, Živan Rakočić i ja se dogovarali da zloupotrebim funkciju i da dovedem u selo predstavu. Bili su naravno zgranuti glumci, svi su bili u šoku, kao isti normalan kako ćemo. Ja sam rekao vrlo lako ćemo, a to smo, oni su saznali o čemu se radite kad su došli ovde. Jer bi pregovori dugo trajali da pristanu da dođu. Nego sam rekao idemo, ima Dom kulture, sve u redu. Kad su došli ovde bili su u šoku i rekli šta da radimo. Ništa šta da radimo. Počupajte ovo granje, ostavite ovu brezu. Evo ga stage. Evo, stage imate. A ovde kako su grede ove napadale od tog požara, te drvene grede krovne konstrukcije, onda smo mi to naređali lepo i napravili sedišta za klupe i za publiku. I dva put smo ovde igrali predstavu i verujem da ćemo uskoro. Videli ste da smo dosta traženi kao pozorište u Sredačkoj župi. Tako da očekujemo uskoro gostovanje. Vidi se da nismo bili par godina jer se dosta scena zapustila.
nestvarni mir nas okružuje danas ovde, ali nije uvek bilo tako. Nije. Pa sad ne znam šta je veća sreća za matorog čoveka, lakše je kad je mir. Ali kad smo bili klinci, bilo nas je, pa ja mislim, negdje, ovdje ima 50 kuća, otprilike. Ništa manje dece nije bilo. Dakle, ako postoji na 50-60 klinaca, koji se gore kod česme, iskupimo i blejimo pored oreha i onda nas ovi najstariji, ja sam bio jedno vreme najmlađi, dok mi je baš dojadilo, i onda smo ne slali tako kad zahladni po jaknu i to. Ali nas je bilo puno. Svaka je kuća ova bila, neko je bio u njoj. Sada, osim par kuća u samom selu, ima po dvoje. Dve, tri kuće su po par staraca koji dolaze onaj april-novembar period. Čuveni, pa to kuću i ja, šta sad, ja sam neki čovjek u godinu. Kako zamišljaš sebe to u nekom periodu koji dolazi? Meni ovaj trem tu izgleda inspirativno skroz. Pa mislim da si pravo i da će uglavnom gro vremena se provode tu. Naravno, kad me sin Luka izmaltretira pa da se vucaramo po šumama gore, onda će biti drugačije. Ali ne vidim sebe kao sportistu i poljoprivrednika, vidim sebe kao čovjeka koji će da kontemplira, kako to kažu, i da se sklonim od buke sveta. Mislim da je ovo pravo mesto za to. Ovdje ne možete nađe ni šik, ni bija. Šta biste i tražili? Otko znam, možda nešto zeznem u civilstvu. Kakva je ova voda ovdje? Odlično, super. Valja li ovo šta? Ako ne valja, pij slobodno. Izvorska voda. Planinska voda, najbolja na svijetu. Najbolja, kaži. Pa pij ovako. Ja sam čula ko jednom popije ovu vodu, mora da dolazi stalno. Pa dosadit ćemo Nenadu ovamo, bit ćemo stalni gosti. Ne, ako. Ako, dobro. Ja vam drago što se vratio ovdje. Kako da ne, odlično. Stigla pomoć, Nenade. Stigli, drugari. Ovo se u mom kraju zove moba. Moba, da. U našem kraju ovo se zove mobbing. Pošto to su moji stari, prastari drugari i sva trojica radimo u Prištinskom pozorištu. Nažalost, Peđa nije stigao da dođe, on će da postavlja podne obloge. Ali da, Vlada je već dva puta dolazio, Gagi se i šunjao, sad više nije mogao, nije imao kud. Tako da je to, sad ćemo da se krenemo sa Gagijom u akciji. Vlado, ti si skenirao situaciju da. Ovde, ima li pomoć u ovoj kući? Pa ja mislim da postoji. Postoji potencijal? Da. Biće sve okej, vodu smo pustili. Tako da će da bude sve kako treba. Zidova ćemo da sredimo. I da sve teče kao voda. Da se sve teče kao voda. Drug na drumu, je li tako? Tako je, uvek. I mislim da ova ideja postoji već godinama. Mi smo ovdje dolazili pre nekoliko godina kad smo igrali predstavu ovdje baš u ovom selu. I tad smo obišli kuću, svima se dopalo mesto i još ta se rodila ideja da ćemo to jednog dana da obnovimo. I eto, došlo je i to vreme. Nenad se kune u tebe, kaže da si ti najspretnije stvorenje koje poznaje. Ne, svi zajedno funkcionišemo kao jedan spretan. Kao jedan relativno spretan. Svi zajedno funkcionišemo, svi zajedno po nešto znamo i onda kad sve to skupimo, napravi se neki rezultat. Divno. Eto, ovog puta će rezultat biti ova uređena kućica. Divno. Za sve nas, ne samo za Nenada. Da. Ključ znaju da će da bude, tako da. A možemo i mi koji smo malo pili vode ovdje. Ne, apsolutno, ali ne pred kamerom, zato što kad mi se navataju ovdje, šta ćemo? To ćemo mimo kamere. Dobit ćeš rezervni, ti dobio specijalni rezervni ključ. Beketova rečenica da je tragediju zamenila farsa, Todorovića je vodila nekim rediteljskim projektima, a ipak esencija ljubavi dovela ga nebu pod oblake, dedovini buntovnih od pamtiveka i mudrih kad je važno. –